Super Radio predstavlja. Spremamo se za nastup u grupe i večeras razgovaramo sa gospodinom Žikom, pa bih ja da pitam, nedavno ste izdali novi album, kako ste zadovoljni reakcijama publike? Izuzetno, album je naišao na dobar prijem. Ima već par kompozicija koje primećujem polako ulaze, kada je narod u pitanju i prihvatanje nekih novih pesama. Tako da i večeras na ovom nastupu, na Aerofestu, znači ovo je prvi put i drago mi da smo i mi između ostalih učesnika na ovom prvom organizovanom festivalu u Kraljevu, izvešćemo otprilike 5 do 6 novih pesama i otprilike smo razmišljali kad, kako i koji raspored napraviti. Pa na samom početku ipak bit će one predstavljene, a zatim u trajanju tog koncerta koji traje čitavih sat i 15 minuta, ostali deo vremena bit će posvećen starijim kompozicijama koje su odavno poznate. Pomenuli ste starije kompozicije, pa bih se ja prisetila vašeg stiha koji kaže: drugovi su odmah rekli nije za tebe. Pa recite mi, da li ste se nekad našli u životnoj situaciji da su drugovi rekli da nešto nije za vas? Pa ne, pravi drugovi nikad neće direktno reći baš na taj način. Da će možda do znanja, ali čovjek koji onako neizmjerno voli, on iako primećuje da nešto nije u redu, on to neće da primeti. Pa svako upozoravanje ili govorkanje od strane prijatelja pada u vodu, znači ne važi. Ali dobro, u pesmi to je tako opevano. Pa vjerovatno stvar u životu bi tako trebalo da bude, ali kažem, nikad to nije baš tako. Važno je uvek imati podršku prijatelja, a s obzirom da ste vi iz Kraljeva, recite mi, kako je nastupati to pred vašom domaćom publikom? Pa mi smo već dosta puta nastupali pred kraljevačkom publikom, a mesto rođenja, moje mesto rođenja je otprilike od ovog mesta gde se mi sad nalazimo nekih 4 km dalje prema Kragujevcu. Mesto se zove Malo selo Šumarice, a drag je neposredno ovde moj brat rođen u Ribnici, odmah preko Ibra. Tako da ovaj kraj, normalno on je u našim sećanjima od ranih, onih najranijih dana, kada čovjek može nešto da pamti, i to su oni najlepši zapamćeni dani vezani za detinjstvo i dečaštvo. Jel volite da dođete ovde i kada ne nastupate, da li stižete? S obzirom da imamo porodičnu kuću koja nam je ostala od roditelja, dolazimo koliko godno vreme dozvoljava i provodimo normalno onoliko vremena koliko opet nam sve ostalo dozvoljava. Ali s obzirom da je naša kuća pored, na samoj obali, tako reći, Zapadne Morave, tu nikad nije dosadno, to je baš onako prelep ambijent i pravi ambijent za odmah.